David Seševo. David Seševo. Izgledam sam imao ovaj epizod jedan bili vani, inače na francuskom je to bole et bile, leđo, ako se tako kaže, stvarno nisam sigurna. Inače, dobar dan, dobro večer, dobro dan, spokaj, dobar dan. Ovo nije neka nova edicija, nisam pravno. Tako da ne čekajte veliki rezultat. Ajde, krećemo. Dobro. Au, se zatvijek, mislim. Šta bio? Hvala, daj da vidim. Hvala, ovo se uključi. Idemo dalje. Ajde, hvala, mrzimo uličita. Vasilina Sredić, tamo. Sada mačka. Teško što je teško. Kako je moguće? Ajde. Chodzi z tym kończyny. Pochodzę. Nie wiem, tam. Panie, Lukas i mości. To jest nawet ich chodzi. Osem zrobił Kaśku. Umieszkar. Unbelievable. Hajde, skači, hop, hop, prešli smo mačkice. Kako sam se tu zabio? I to treba da se skači. Ajde da igram. Ja. Idi prešličnima. Komčija, pazi malo na mene da ti skupijem novčiće. Dole pa gore se strašno. Opet se udarih u ljuškare. Ljuškare mi stavim varno, to se ne znači. Hajde još 2-3 puta i to je to sada. Nisam ni vidio koliko novčića imam, stvarno nikad nikad. Hajde da skupimo barem stotke. Šta li rade ovdje u rupama nedavno? Mada je ono bil, ne znam zašto bih neko nazvao tako. Ako neću
rečenice na engleskom videu. Aman, kak pero pao popraviš, zašto ne mogu da idem samo ravno kliknu šta pisovi. Nikad ne možeš naučiti francuzi. Nikad ne treba učiti francuze. Šalim se. Inače, danas ću objaviti Turbo Karu. Uzeo sam magnet, što je super. Ajde sad da ga iskoristim. Kao što vidite, ova magnet je pomoć da vam naučiti kao gdje hoćete, ali dok što je 100 naučića. I naravno, ako hoćete još jednu igru da ga koristite, treba malo duže da igrate. I da se čekate dok se ne napravi cijelo, pošto se to repari, da tako kažem. Aman, više. Šeda, pazi kuda ideš? Aman, volim Dalmatinca, ali nekad mi oduzimaju novčiće. Čuli ste ga i samog. Gdje smo mi u centru? Bio sam ovdje dva, ovo je treća. Kako sam se zabio pesak, mogu sam da prođem kroz. Ajde, ovo će nam biti posljednji put, ja mislim. Da, ovo će nam biti posljednji put da igramo ovo. Kako sam se zabio? Dobar dan, dobro večer, dobro jutro, ovdje Davica Šebul, doviđenja. Gledajte moje snimke, na kraju videa imate link. I doviđenja, Davica Šebul se odjavlja.